Ministarstvo privrede donijelo je odluku da sa 139 miliona 900 hiljada dinara podrži 40 lokalnih samouprava u pripremi infrastrukturnih projekata. Jedna od tih lokalnih samouprava jeste i opština Lučani, koja će dobiti 1 344 hiljade dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju i izgradnju vodovoda i kanalizacije u Lučanima. Vodovodna i kanalizacijona mreža je stara preko, pa mogu reći slobodno, i 50 godina. Godinama se samo vrše zamene onih delova mreže koje budu havarisane, a sve češće je, nažalost, zadnjih godinu, dve, sve češće je tih havarija. Vrlo često nam se dešavalo, naročito ove zime, da su pucale vodovodne cevi i da je naseljeno mesto Guča bilo čak i po nekoliko dana bez vode. Izrada projektne dokumentacije podrazumeva kompletnu rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže. U okviru toga je izrada potpuno nove trase magistralnog voda Lučani-Puhovo, zbog čega je to važno? Zato što će ta nova trasa obezbediti redovno, jeftinije i kvalitetno snabdevanje vode, vrzavske vode, naseljeno mesto Guča. Zbog lošeg projektovanja, zbog lošeg materijala u vidu cevi koji je ugrađen kada je ta trasa rađena, imali smo velike probleme u smislu pucanja cevi, rastura vode, nemogućnosti da se pronađu adekvatne cevi i spojnice, da se premoste i srede problemi koji nastanu. Ističe da tom prilikom nastaju i ogromni troškovi koji se mere u milionskim iznosima. To je veliki problem zato što su tako projektovane te pumpne stanice i postrojenja ogromnu količinu električne energije troše. Vrlo često se dešava pucanje cevi, cevi koje više ne možete na tržištu da nađete, da nabavite, onda su to slobodno veštine ravne mađioničarstvu da se premoste i srede ti kvarovi, da se otklone, a onda to znači da građani Guče trpe bez vode po 2, 3, čak i 7 dana. Ovo je dobra prilika da konačno jednom počnemo da rešavamo problem koji će našim građanima obezbediti vodu, ali veliki doprinos je javnom preduzeću Komunalac. Inače, postupak javne nabavke za izradu projektno-tehničke dokumentacije u opštini Lučani biće sproveden narednih dana. Kad projekat bude gotov, onda ćemo naravno tražiti sredstva, jer to su desetine, možda čak i stotine miliona dinara potrebne da bi se ceo ovaj poduhvat uradio, ali naravno ne odustajemo dok to ne privedemo kraju i ne dobijemo kojim putem, da li će to biti donacije, da li će biti kredit ili nešto, ali u svakom slučaju tražit ćemo da to budu sredstva iz donacije, jer naš budžet je mali, skroman i teško bi mogao podneti takav jedan finansijski udar u vidu rekonstrukcije, ali da je to problem koji je od životne važnosti za našu opštinu, to sigurno jeste i zato ćemo se truditi da pronađemo sredstva da taj projekat izvedemo do kraja. Naglašava da je ovaj projekat u poslednje 3 decenije po važnosti odmah iza kapitalnog projekta izgradnje zaštitnog bedema na desnoj obali reke Bjelice.